Više muziku. Naravno. Kod Miodraga moram bez muzike. Kafa je skuvana. Da čujem sve ove cvrčke. Po Andriji. Kaže Lidija, meni je dosta da gledam ovaj kamper u dvorištu. Ili pokreni njegove točkove, ili da prodaje, ovo nema više smisla. A kamper je mirao jednom mesec dana najviše. I onda smo napravili jedan sasvim jednostavan plan. Tog si boji njen jednostavni plan, to je odlično. Znate kako ovo kažu u našem narodu, lako je tuđom guzicom razbijati orahe. Vidite, da čuje taj plan, ajde. Predlažem da krenemo kamperom i da ga usmerimo na zapad, jugozapad, jer se moja fioka sa začinima potpuno ispraznila. Predlažem Maroko. Ili neka bliža pijaca. Imaš ceger? Ceger imam, ali ono što je vrlo bitno pre svakog puta kamperom, to je priprema kampera. Treba tu uraditi milion stvari, obezbediti dovoljno gasa, obezbediti vodu, obezbediti da sve na njemu funkcioniše, naravno pozavrtati sve ove otpale dugmiće i čuda. Imaš ti alat neki za to? Sva je sreća što imam uređaj čija jedna baterija pokriva 100 alata, a ovde, boga mi, za kamper će nam to i trebati. Evo, već sada vidi da ove bravice su u ozbiljnom problemu. Čekaj, šta hoćeš da kažeš? Da Adrija je svilena? Ja bih rekao da ono još uvijek pati od onih dečjih bolesti, to svakom ovako komplikovanom uređaju ima tu dosta toga. Brod, kamper, odvrni, zavrni dok se to sve ne usaglasi, a upravo ovaj put ćemo sad da iskoristimo da provjerimo da li može da izdrži intenzivniji način eksploatacije od onog kreni iz Beograda u Mali Lošinj čikat na more. Ali da se vratimo na ovu našu priču, naravno u celom tom kamperskom doživljaju najviše trpe pneumatici. A s obzirom da nemamo rezervni pneumatik, spremili smo i poseban kompresor, bocu sa rezervnim komprimovanim vazduhom, za ne daj Bože. Tu nam je mali komplet za vulkanizaciju, odnosno reparaciju pneumatika sa kompresorom. Možemo, ne daj Bože, zlu ne trebalo da izađemo do prvog vulkanizera. 5000 km je pred nama samo u jednom pravcu, energetska kriza rastura. Mi smo odlučili da nam strategija bude uvek pun rezervoar. Točimo najbolje gorivo na tržište u Srbije, Max Motion, koji čisti motor i produžava vek trajanja motora. Naš prvi cilj je Malaga. Vozit ćemo se kroz Sloveniju, Veneciju, jug Francuske, kroz celu obalu Španije do Gibraltara. To je prvi deo. S obzirom da on ide po začinu, ja sam smislio neke zanimacije za mene. U Malagu idemo na promociju nove Toyota RAV4, a posle toga vas čeka jedno specijalno pustinsko iznenađenje. Mogu samo da kažem jedan pustinski off-road vatromet, ali o tom potom u narednim epizodama. A iz Maroka jedan moj dečiji san, a to je trajekt. Kamper ćemo vratiti od Tandžera iz Maroka do Dženove. Dobar plan. Prva etapa nam je zapravo, s obzirom da smo kasno krenuli zbog svih ovih priprema, utovari, napravi, očisti. Ja nisam ništa to utovarao. Vidimo, ja sam srastao sa krpom i onda ona kad uđe ovako u kaprlju, pa ovde ima prašina. Prva etapa nam je Slovenija. Tako nam je slučaj, a možda i nije slučaj, da ono je jedno fantastično mesto za noćenje u kamper stopu Bistra kod sela Borovnica u Sloveniji. A vi se poznate po tome što u svom krugu hotela i kamper stopa je zapravo Tehnički muzej Slovenije u kojem sam ja, evo da vam budem iskren ljudi moji, napunio svoje srce. Sve nekako što je slovenačka, ba i srpska privreda proizvela od 60. godina prošlog veka pa do 2000-ih, ovde je izloženo. I mogu vam kažem da prvo na što sam se zalepio, to je ovaj Vambrodski motor, Lama. Čuvena Lama. Vi koji kažete Lama za Tomos 4, da vidite, to je bio poseban brend Vambrodskog motora. Prvi praktično Vambrodski motori iz Tomosa. Ono što me zapanjilo, to je da je Tomos 1974. godine, dakle pre 52 godine, napravio prototip električnog motocikla. U međuvremenu su Kinezi napravili svega nekih 300-400 miliona električnih motocikala, a mi ni jedan. A mi smo se bavili nekim važnim
stvarima na ovoj teritoriji. Tu smo videli i tamove kombije i još mnogo toga. Popularni motocikli 70-ih poput Tomosa 14 ili Tomosa 15, poznatijih u žargonskim imenima Četrnaja i Petnaja. Tu je i samo seme kamperskog života na prostorima Jugoslavije. Adria kamp prikolica koju su do mora vukli Stojadini, nacionalni ponos čiju istoriju čuvaju Slovenci. Mlađi naraštaj može videti kako su izgledale prve benzinske stanice na ovim prostorima i upoznati moć jugoslovenske industrije koja je proizvodila gotovo sve, od igle do lokomotive. Na našem putu Venecija je bila sledeća tačka. Ti si našao savršeno mesto za parking kamperom. Zapravo od Bistre do Venecije nam je trebalo nekih 4 sata vožnje, možda i manje. U mestu Fuzina koje se nalazi na kopnu je izvanredno organizovan kamp koji ima na 5 minuta peške brodski prevoz do Venecije. Praktično jedan možda od najboljih ulazaka u Veneciju je upravo s ove tačke. Nema gužve, nema nervoze, sve je opušteno. Spavali smo skoro na plovnom putu i kontrolisali smo i videli sve što je uplovilo ove noći u luku Venecija. Od kontejnerskih brodova, tankera i velikih putničkih kruzera. Na nekoliko metara od našeg nosa su prolazili ti brodovi, zaista je fantastično. A Venecija kao Venecija, nisu to samo gondole i vožnja čamcima. Venecija nije veliki muzej na otvorenom onako kako mnogi to misle. Ona je za mene lično svedočanstvo istorije trgovine i zapravo moći. Mlečani su na vrhuncu svoje moći, sva blaga sa istoka pretapali na vrlo vešt način u svoje bogatstvo koje se danas golim okom vidi. Venecija je bila zapravo krajnja tačka puta svile, roba sa istoka svila, začini i ostalo. Ako je na istoku koštala 10 jedinica novčanih, u Konstantinopolju je koštala 20, a u Veneciji se prodavala za najmanje 100. I oni su bili svetski centar moći i mesto susreta istoka i zapada. Inače, Venecija je zapravo nastala na močvarnom tlu u vrlo plitkom moru. Poznato je da su nabijali stubove od drveta, da je ona na drvenim šipovima, da su ti šipovi sada tvrđi od betona, zato što nije bilo vazduha da trunu. Ali ono što je zanimljivo kako je rešen saobraćaj, osim pomenutih gondola koje se voze kroz ove dobro poznate kanale, ceo saobraćaj Venecije je zapravo vodeni saobraćaj koji je podeljen po nekakve linije vodene bulevare, jel da? Da, Vaporetto ide po tačno određenim kanalima kreiranim kroz lagunu, venecijansku lagunu. Ti kanali su održavani i to je sve prokopano, dakle da bi bilo dovoljno dubine, da može da funkcioniše javni vodeni saobraćaj i funkcioniše savršeno. Sve ide u minut, brodovi su ugrejani, topli i vrlo brzi, što je jako važno. Vaporetom doplovimo tačno na mesto gde nam je sve 5 minuta peške. Kako je najlepše ući u Veneciju, to je svojim brodom, po 2 ući tuđim brodom, kao mi sada, pa po 3 nekako svojim automobilom, ali tu ste nadrljali, može svašta da vam se desi i koštaće parking jako puno. Hoćeš i ti kafu? Prvo da obavim nešto. Pre polaska treba obavezno svratiti na servisnu stanicu, takozvanu, i isprazniti sivi tank, crni tank, dopuniti vode. Švabo bio pedantan. Volim što smo ga pritiskali mi balkanski nestrpljivo. Udari ovaj kamper po gasu i kreni prema Carcassonu. Zaustavit ćemo se u Nici samo da prespavamo i da... Pa najvažnije stvari, frizura. I onda idemo prema Carcassonu. Srednjevekovni grad u Francuskoj koji je još uvek aktivan. Dobar deo ove treće etape kreće se kroz Provansu gde su putevi zeleni i cvetni. Budući da Miodrag sendviče ne jede osim onih sa parizerom, došlo je vreme kratkoj pauzi i kamperskom ručku.
Lidija sada preuzima stvari u svoje ruke. Ao, kakva frizura, aha. Šta kažeš, frizura iz Nice? Modni salon. Masline su iz Italije, hoćeš? Odlično. Šta je danas za ručak? Masline, Da, salata, da. avokado i losos. Jel može makar malo majoneza? Ako ne može, kako majonez. Jedna od velikih prednosti putovanja kamperom je da možeš da prilagodiš ishranu specifičnim potrebama. Interesantno je da se tokom putovanja namirnice i tako stvari skupljaju s raznih lokacija. Tako nam je so iz Slovenije, ulje iz Italije, krita raki iz Grčke. I u ovom našem kamperu sticajem okolnosti pravi se fusion food. Gde mi kulen? Lidija, gde mi kulen? Ne znam, kakav kulen. Već davni dana sam primetio da ovi što jedu salate i presnu ribu prvo pojedu moj kulen koji sam ponavlja put. Dok ja kuvam ručak, šta ćeš ti da radiš? Ja ću pokositi baštu. Imaš pomoćnika? Ajde, Neđo, srce moje, kreni. Nedeljko, Neđo ti je jedan od najvrednijih članova naše porodice. Dok mi ovako šajcamo po belom svetu, vrati kosi. Na putu naše ekspedicije do Maroka ispred Miodraga i Lidije je jedan od najpoznatijih istorijskih gradova Francuske koji leži gotovo na ušću reke Rone u Sredozemno more. Kažu, možda i najveći rimski istorijski grad nakon starog Rima u kojem su često obitavali i najveći svetski slikari. Impozantni rimski koloseum i sa druge strane rimsko pozorište svedoče o burnoj istoriji ovog grada od pre nove ere pa do nekih umetničkih kreacija. Uz ovog bogatog losos ručka s malo majoneza, evo nas u gradu Arlo, blizu Marseja. Seli smo u dvorište gradske bolnice u kojoj se krajem 1888. godine Vincent van Gogh lečio. U nastupu jednog svog ludila sebi je odsekao deo levog uva i posle toga se oporavljao u ovoj bašti i naslikao jednu od svojih najvažnijih slika. Ako je Vincent van Gogh, Komarci korode. koji je Van Gogh u nastupu svog ludila pravio umetnost, kako možemo da povežemo nastupe našeg ludila puta za Maroko? Da li možemo napraviti emisiju? Dok ne završimo u sličnoj ustanovi, sve je dobro. Šetnja po Carcassonu dočarava svu veličinu ovog istorijskog grada. Sledeća destinacija naše ekspedicije je oko 700 km udaljena Valencija. Olakšavajuća okolnost je da su u Španiji autoputevi većinom potpuno besplatni, pa se do Valencije stiže rekordno brzo jer naplatne stanice ne usporavaju ritam. Dobro jutro iz Valencije. Ovo je plaža de la Patacona. Ovde smo spavali bukvalno na plaži. Kafa se kuva isto tako. Ne u kafiću, ne u baru, nego ovde na plaži de la Patacona. Ako ovo nije sloboda, ja ne znam šta je. Neke dobre stvari su potpuno besplatne. Samo se treba usuditi i naravno imati vozilo. Mi smo noće spavali na parkingu koji je grad Valencija odredio samo za kampere. Ovo je toliko dobro mesto da bi ljudi ostajali sigurno da letuju ovde, pa su ograničili parking na 72 sata. Miodrag i Lidija, zapravo više Lidija, odvažila se da kampervanom uđe u strogi centar grada računajući na vozačku parking sreću. A ona je ovog puta baš bila blagonaklona. Grad neverovatne lepote, šarma, energije i arhitekture nudi i odlična rešenja za smeštaj kampera, tik uz čuvenu pijacu u Valenciji. 50 metara od ulaska u Market Central u Valenciji. Inače, ovo je Lidina strategija, ali ne mora da se parkira na glavni ulaz bilo kojeg objekta. Eto, čak smo to sad uspeli ovde u Valenciji.
Kako ja ovo volim ovde. Pijaca, plaža, sve je obično i jednostavno, a tako luksuzno. Centralna pijaca u Valenciji je na ovom istom mestu i ovako isto dizajnirana, evo već 98 godina. Piše još 2 do 100. Može to da bude i starije i bolje. Hola, asparagos porcen. Još ne znaš španski, Lidija. Pa znam, od prilike, ali znaš, nije mi tečan. Sramota te, ali? Gracias. Pa šparglje ujutru za doručak pravim omlet sa šparglama iz Granade. Malo li je to? O, krasnog li šampijera. Kada si sa kamperom, jedna od prednosti je da na pijaci možeš da kupiš i da skuvaš kod sebe. To nije neka velika kuhinja, to je jednostavno, ali zapravo je najjednostavnija sveža hrana i najbolja. Lidija, evo ježeva za danas ako treba. Arroz negro. Si. Si. Caliente. Šunka sirano, 6 € za 100 grama. Skromno. And this one. Vacuum? Idemo dalje do ove naše poslednje evropske etape. Ima još nekih 670 km do Malage, pa onda prelazimo na druga prevozna sredstva. Prva etapa je za nama. Evo, dovozili smo 3200 km do juga Španije. A sada nova Toyota RAV4. Nakon tačno 3200 km ove naše originalne kamperske avanture od Novog Sada do Malage, evo nas na našem prvom cilju, odnosno našem prvom odredištu, a to je takođe prva testna vožnja potpuno novog modela Toyota RAV4. Dolazi nam sasvim osveženog dizajna koji je pre svega prilagođen Evropljanima, dolazi nam u kombinaciji zanimljivih pogonskih sistema i snažnih baterija za plug-in modele. Pogonski motori su od 186 konjskih snaga kod klasičnog hibrida sa pogonom na prednje točkove do čak 309 konjskih snaga kod plug-in hibrida koji ima pogon na sva 4 točka. Kad je Toyota RAV4 u pitanju, tu dilema nema. Ona je napravila istoriju SUV modela na globalnom nivou. Od 1994. godine do danas su prodali preko 15 miliona primeraka Toyota RAV4, podatak vredan respekta. A mi sada krećemo u probnu vožnju da proverimo sve ono što se najavljuje kod ovog automobila, da li je to stvarno tako, a u kasnim testovima ćemo ga uporediti i sa direktnom konkurencijom iz Kine. Krećemo. Zaista, posle ovako impresivnih statističkih podataka o broju proizvedenih primeraka o Toyota RAV4 moramo govoriti sa posebnim respektom. Ono što je zanimljivo oku posmatrača to je da je dizajn potpuno drugačiji, da je potpuno nov, da je robusan, da je snažan i da je pre svega prilagođen oku evropskog kupca kako bi mu malo skrenulo pažnju sa ove kineske konkurencije. Nisam rekao da je pomalo pokinežen što se dizajna tiče, ali na neki način jeste. Mnogo tu ima prepoznatljivih linija onoga što već vidimo kod kineskih konkurenata, a naravno ne možemo reći da je loše uključiti se u aktuelni trend dizajna. Ono što je bitno reći kada je u pitanju karoserija, to je da je postavljena na usavršenu Toyotinu TNGA K platformu, koja je sada 10% čvršća, čime se nije samo smanjilo uvijanje karoserije, već se postiglo i da automobil bude upravljiviji, stabilniji i sve one dobre stvari koje sa sobom donosi čvršća karoserija. Kada je nova generacija Toyota RAV u pitanju, odmah vam kažem, imamo samo hibridne verzije, to je klasičan hibrid i plug-in hibrid. Klasični hibridi su opremljeni 2,5 litarskim motorima u Atkinson ciklusu sa 185 i 194 konjskih snaga, od čega 143 konjske snage daje električni motor, pa kada se sve to složi u ovaj naš čuveni hibridni sistem, dobijemo malo čas rečene snage. Danas ćemo vam direktnije predstaviti Toyota RAV4 sa klasičnim hibridnim pogonom,
koji, kako smo rekli, raspolaže sa tih 185 konjskih snaga i 221 Nm obrtnog momenta. Ovako na papiru gledajući, to je sasvim dovoljno da pokrene ovu oko 1700 kg tešku karoseriju. Karoserija Toyota RAV4 se nije menjala, ona je isto dugačka, 4,6 metara, koliko je bila dugačka i u prethodnoj varijanti, ali evo vidimo sada da je nešto malo teža, upravo zbog ovih novih elemenata opreme koja je u nju došla, ne samo nove strukture karoserije, već i njenih drugih elemenata. Hibridni sistem raspolaže sa litijum-ionskom baterijom od 1,09 kWh i on je tu u ovom klasičnom hibridnom sistemu Toyota RAV4 zapravo zadužen da bude jedan verni asistent četvorocilindarskom benzinskom motoru. A to znači da do stotke stiže za solidnih 8 sekundi. Ono što sam ja u ovom kratkom testu okolini Malagije u nekih 150 km naše testne rute zabeležio, to je da je prosečna potrošnja Toyota RAV4 klasične, hibridne sa pogonom na prednje točkove negdje između 5,2 i 5,5 litara. Dakle, u odnosu na prethodnika tu se nije mnogo promenilo, bar što se tiče potrošnje, ali se promenilo nešto drugo. Sada se mnogo više krećemo na električnu energiju. Imamo drugačije koncipiran CVT automatski menjač, on je sad moderni, ožičani, što bi rekli, nema više one ručice prndela, pa napred, nazad, pa biraj gde ćeš, šta ćeš, već jednostavno, kao i u Toyoti CHR i nekim drugim modelima, radimo sve to digitalno. A kad smo već kod digitalizacije, ono na što su posebno ponosni u Toyoti, da su sada potpuno digitalizovali ovaj model i prilagodili ga duhu vremena koje dolazi i naravno onoj autonomnoj vožnji koju svi očekujemo. Tu nam je na raspolaganju 12,9-inčni monitor multimedije koji zaista sada usaglašen sa vozačem, tako da je njime veoma lako krstariti. Tome svemu treba dodati i Google pametnu navigaciju sa tom navigacijom onom koja određuje gde su nam kamere za prekoračenje brzine. Potpuno je i novi sistem za autonomno parkiranje, tako da generalno gledajući u odnosu na prethodnu Toyota RAV4, ova je ne samo uslovno rečeno digitalizovan u ovom teoretskom smislu, već zaista i u praktičnom smislu vozač to i tekako oseti. Interijer, navikli smo da je Toyota manje više onako bezdušna i bezlična što se tiče interijera. Ovdje smo dobili jedan onako ozbiljan šmek interijera sa mnogo zanimljivih detalja, ali i korisnih elemenata poput ovog pregratka ovde koji se nalazi ispred suvozača. Znamo dobro da je on zlata vredan za odlaganje telefona, naočara i svih onih drugih sitnica koje nam život znače danas. Ono što pohvalim uvek, to je točkić za regulaciju jačine zvuka, a komande za odabir vrste pogona i selekcija načina vožnje automobila je također na dohvat ruke, kako priliči, ajde da kažem uslovno rečeno, pravom terencu. Sedišta su, pa mogu reći, značajno šira, nekako produžena nego što sam to naviku u Toyoti i odmah ta moja standardna primetba za Toyotu da ima mala sedišta sada odlazi nekako u arhivu. Ovde sedim udobno, sedim komfortno, a kada je kvalitet interijera u pitanju moram pohvaliti izolaciju. Toyota također tu zna da bude nekad ispod nivoa. Sada je Toyota RAV4 savršeno izolovan automobil i što se tiče podvozja, i što se tiče vetrobrana, retrovizora i svega ostalog, pa i samog motora, zaista izvanredno. Imam izuzetno dobru preglednost, čak i preglednost prema nazad odlična, veliko staklo na petim vratima je pomalo netipično više u današnjoj automobilskoj industriji. Ovde je to Toyota nekako opet vratila na scenu, tako da iako raspolažemo sa kamerama koje osmatraju oko automobila za 360 stepeni, koje se automatski uključuju prilikom vožnje u rikverc ili prilikom spore vožnje prema napred, možemo reći da je preglednost Toyote i bez te digitalizacije savršena. Također, veliki retrovizori doprinose da imamo apsolutno u svakom trenutku prirodni pregled puta iza sebe, pod uslovom da odaberemo i adekvatne pneumatike, a kada smo već kod pneumatika, treba naglasiti da Toyota RAV4 sada u standardnoj varijanti stiže sa točkovima od 20 sola, što je zaista onako impozantno i vozački, ali na neki način i vizuelno.
preglednost instrument table takođe jako dobra, iako je ona za nekih 4 cm spuštena u odnosu na prethodnika, kroz upravljač se apsolutno sve dobro vidi. S obzirom da je Toyota RAV4 dugačka 4,6 metara, apsolutno za vozača i suvozača ima dovoljno prostora, međutim i zadnja klupa raspolaže sa dovoljno prostora za 2 odrasle osobe, a imamo i izuzetno komforan, ravan i nekako ravnostran prtljažnik koji ima zapreminu od 514 litara. Ono što je, zahvaljujući novoj strukturi karoserije, Toyota uspela da popravi u odnosu na prethodni model, to je onaj osjećaj vožnje. Sada je vožnja Toyota RAV4 mnogo zanimljivija nego što je to ranije bilo. Zbog same digitalizacije, ali i rasporeda težina u automobilu imamo jako lep odaziv upravljača na želje vozača. Imamo mnogo zanimljiviju povratnu informaciju sa puta, što nije do sada bio baš poseban manir Toyote da pruži vozaču razonodu, već samo ono tradicionalni kvalitet. A za one koji su nautički raspoloženi ili imaju nameru da vuku mešalicu sa cementom, novom Toyotom RAV4, stiže jedna dobra vest. Ovo je model koji ima najveći vučni kapacitet u svojoj klasi, do 2 tone može da povuče prikolicu koja ima svoj sistem za kočenje, tako da čak i veće čamci pa i ozbiljniji kruzeri mogu sada da stanu u izreku sve svoje sa sobom nosim. Sve u svemu, u novoj Toyoti RAV4 Toyota je nastavila svojim dobro utabanim putem kvaliteta, putem tehnologije, putem dobrog odnosa prema kupcu, putem poznate vrednosti u drugoj prodaji, a sada su tome dodali digitalizaciju, jedan solidan komad emocije. Sve u svemu možemo reći jedan jako dobar automobil koji je pružio mnogo više od onog što sam očekivao. Ako me pitate da li ipak ima neku manu, pa evo ja bi možda nabrojao 2. Jedna je onako potpuno lična, voleo bi da je dizajn malo snažniji, da je malo više onako muževan, a drugi je, pa znate već ono što zameram ovim standardnim Toyotinim hibridnim sistemima, da se vrlo malo kreću u jednoj etapi samo na električnu energiju. Oni koriste simbiozu električne energije i četvorocilindarskog benzinskog agregata, ali eto, ja nekako više volim kada se čak i u klasičnom hibridu krećem potpuno bešumno na duže etape samo na električnu energiju. I na kraju treba još reći cenu. Na našem tržištu Toyota RAV4 ovako solidno opremljena košta od 42.990 eura pa na više. Koliko idete u onoj akciji pola-pola, već za 21.000 eura možete da postanete vlasnik Toyote sa mesečnom ratom od oko 500 eura. Sve u svemu, šta da vam kažem, Toyota je novim RAV4 nastavila dobro utabanom stazom o kojoj smo do sada pričali. Živjeli!